Projekat Misli svojom glavom Udruženja žena Lav, koji se realizuje u okviru ovogodišnjeg konkursa lokalnog plana akcije za decu grada Pirota, ima za cilj da se mladi upoznaju sa osnovnim formama novinarstva, načinom kreiranja medijskih sadržaja, relevantnim izvorima informacija. Kroz interaktivne radionice, predavanje i debate, učesnici projekta prošli su kroz početnu fazu procesa medijskog opismenjavanja. Mi smo projektom Misli svojom glavom želeli da motivišemo negde pre svega učenike pirotskih srednjih škola, da se aktivno uključe upravo u razmišljanje i da malo drugačije posmatraju medije, ne samo na lokalu, nego i uopšte sve medije koje prate, u smislu da nauče da razlikuju korisne od štetnih informacija, da prepoznaju zloupotrebu u medijima, da na pravi način dođu do nekih zaključaka i do nekog svog stava i do nekog svog razmišljanja, jer su ovi ljudi pre svega budući, recimo, birači, učestvovaće u nekim možda promenama, u nekim kreiraće neku drugu realnost, stvarnost i tako dalje. Završne radionice realizovane su u saradnji sa regionalnom televizijom Pirot, u kojima su učestvovali pirotski srednjoškolci. Meni je to izuzetno važno i mislim da nigde bolja radionica ne bi mogla da se održi nego ovde upravo u ovom prostoru. Mislim da im je odgovaralo, nekako su malo stekli utisak i o tome kako mediji funkcionišu, bez obzira što je bilo kratko i što smo samo danas bili ovde. Mi se nadamo nekoj dubljoj i široj saradnji, možda kasnije u nekom periodu, ali mislim da bez medija ništa. Znači, čak i u ovoj, i meni je drago da je televizija Pirot prepoznala značaj ove teme i da ste nam pomogli puno i uključili se zajedno sa nam u realizaciju ovog projekta, jer medijska pismenost se na neki način, i tako ćemo uticati na podizanje svesti javnosti, ne samo ovih učenika koji su danas bili ovde, nego i podizanju svesti javnosti o tome koliko je bitna i značajna pismenost, medijska pismenost za demokratski razvoj jednog društva. Pored centralne teme projekta, učesnici su se upoznali i sa radom televizije i procesom proizvodnje medijskih sadržaja. Prvi put se susrećem sa tim i onda... Nisi znala dovoljno? Pa nisam. Nisam do sad ništa znala o tome. Koliko mladi u stvari negde treba da učestvuju u kreiranju medijskih sadržaja? Do kakvog ste zaključka došli? Pa... ne znam. Treba više da se uključite? Da. Kako su istakle autori projekta, sadašnje generacije sazrevaju u vremenu kada su u zemlji izdvajanje za nauku najniže u Evropi i kada je kultura marginalizowana, kada još uvijek nije usvojena strategija razvoja kulture ni medijska strategija. Kvalitetni sadržaj namenjeni mladoj populaciji veoma malo su zastupljeni na TV stanicama u Srbiji. Programi su preplavljeni jeftinim reality sadržajima, čiji su konzumenti upravo mladi koji uz takve idole izgrađuju sopstvenu ličnost. Zbog toga je medijsko opismenjavanje mlađe populacije veoma važno kako bi ovladali kritičnim i realnim veštinama, znanjima da razlikuju štetno od korisnog.